Reci mi, koliko imaš godina? 8 godina. Da li si prvi put sada na časovima plesa? Pa, bila sam i pre. Kako ti se čini sada ove godine? Pa, da je super. Super, ili voliš da plešeš? Da. Šta ti se posebno u plesu sviđa? Pa, zato je zabavno i zato jer puno igramo. Čula sam da ovde igrate i balet i hip-hop. Šta ti se od ta dva više sviđa? Pa, možda hip-hop. Odlično, hoćeš li nastaviti da plešeš i posle božićne škole? Da. Koliko imaš godina, koji si razred? Imam 9 godina i treći sam razred. Koja školica? 8. septembar. Reci mi, jesi li sada prvi put na plesu? Bila sam i pre. I prošle godine si bila? Kaži mi, kako ti se ovde čini sada? Pa, lepo. Šta sve radite ovih dana? Sad, ovih dana smo radili hip-hop. A balet? Nismo. Niste? Radit ćete do kraja ove nedelje. I šta te više privlači, balet ili hip-hop? Hip-hop. Hip-hop zbog čega? Ja već idem na ritmičku gimnastiku, pa malo da promenim. Odlično. Kaži mi, hoćeš li nastaviti da se baviš plesom i posle božićne škole? Hoću.